Ako želite ovakav neki proizvod od 15 godina, treba da čekate 15 godina da biste dobili jedan ovakav kvalitet. Malo pre smo pričali, rakija isparava, to se zove, jel tako, angel share na engleskom. Znači ono što anđeli popiju, moramo njima da platimo da bismo dobili kvalitet. Akciza s neba. Akciza s neba. Nebeska akciza. Tako je. I onda sačekamo jedno 15 godina, može da bude do 20. Te autohtone sorte voća jako dobro podnose starenje, to je još jedan njihov kvalitet. One mogu da stare dugo, starenje dobiju na ukusu, mirisu, postaju sve bolje i bolje. I onda posle tih 15 godina vi sipate u flašu, u čašu, možete da pijete tu rakiju, da uživate, evo kao što mi sad uživamo, a prošlo je 120-130 godina. Tako je. Pa evo, ajde kažemo 115 godina kada bi se osadnji voća i tog hrasta, tog stožera ovog starenja radilo.